Hvala, hvala. Sad ćete moje kolege da ispratiti. Da, mi se, da mi nastavljamo razgovor. Da, dobar dan i vama. Dobar dan. Dobrodošli na Adu. Hvala lepo na pozivu. Uspela sam malo iz ordinacije da vas izvučem i da. Treba malo izaći i napolje. Da. Iako nije baš neko prijatno vreme, prilično je toplo. Da. Ali šta da radimo? Mi smo čekali ovo leto, bunili smo se dok je padala kiša mesec i po dana, evo ga sad sunce, 30 i neki stepen, bit će i 40, tako da treba se adaptirati. Da malo na ovoj stolici vam se približim, pa sam rekla, merit ćete mi post, pošto smo ovde na ovoj vrućini, čekamo i kasnila emisija i svi smo bili pod stresom i kada krećemo. Pa ne baš mnogo. Nije. Mogu da vam krenu da je ovo okej. A to što malo to, malo i kafa ili što nisam dobro. To je nešto drugo, rekli ste mi niste jeli što nije dobro, treba piti vode, ne treba piti puno kafe, treba jesti na vreme. I na taj način sprečavati i neku hipoglikemiju, odnosno pad šećera, tako da u svakom slučaju treba voditi računa o svom zdravlju. Da, ali evo tu ste i vi, tu imamo i doktora pulmologa, pa ne daj Bože ako nešto zatreba, šalim se ja malo da. Bolje da ne zatreba. Građani Srbije najviše obolevaju i umiru od kardiovaskularnih bolesti i tu statistiku nikako da promenimo, između ostalog i zbog toga što su nam loše životne navike, ali evo koliko je ovako neko okruženje i ako se zdravo hranimo, malo više vežbamo, malo više budemo u prirodi, u vodi, ali možemo to da... Možemo na taj način da ulažemo u svoje zdravlje. Jeste, statistika kaže da najveći broj ljudi, ne samo kod nas, nego i u svetu, boluje i umire od kardiovaskularnih bolesti. Delom smo i mi sami krivi zato što ne ulažemo u svoje zdravlje. Naravno, treba da vodimo računa o tome kako se hranimo, posebno u ovim toplim mesecima, jer kad imate napolju preko 30 stepeni, onda nije dobro da jedete tešku hranu. Ova ikebana koju ste vi ovde napravili, u stvari preporuka kako se hraniti u ovim toplim letnim mesecima, i ova voda i sokovi koji stoje na stolu su preporuka šta treba piti. Naravno da treba unositi veću količinu tečnosti, posebno ako ste u dužem vremenskom periodu na toplom suncu i ukoliko radite nešto na polju, onda naravno nagubite jako puno tečnosti i treba je nadoknaditi. A šta to znači koliko tečnosti kad su ovakve vrućine? Pa to je vrlo rastegljiv pojem. Ako recimo pođemo od toga da vi samo sedite na polju i da se znojite zato što je na polju 35 stepeni, 2,5 litra je otprilike neka procena. Dajte onda još bokalo ovde, da, ovo ćemo onda morati brzo da popijemo. Ovo količine je za jednu osobu, šala na stranu. Ali ako vi na polju radite, ako imate neki težak fizički posao, naravno da je i 5-6 litara potrebno da bi nadoknadili, ali ne samo vode, nego treba nadoknadživati i elektrolite. I upravo kroz voće i sveže povrće vi nadoknadžujete ne samo elektrolite i vitamine, nego i minerale, naravno, i nadoknadžujete i unosite dijetna vlakna koje su jako bitna za ishranu. A šta se sve dešava našim krvnim sudovima i srcu kad su ovakve vrućine? I nagle, imali smo prošle nedelje te oscilacije u temperaturi, pa stvarno vlažno vreme. Šta se sve dešava onda kardiološkim pacijentima, odnosno nekome ko misli da je zdrav, a možda ima neke zdravstvene probleme? A u stvari nije prepoznao na vreme bolesti. Pa ukoliko smo u duže vremenskom periodu u toploj sredini, ne moramo da budemo direktno na suncu, ali u toploj sredini nama se krvni sudovi šire, sa širenjem krvnih sudova pada krvni pritisak i to je nešto što ljude najčešće zadesi u nekoj toploj sredini, odnosno što se dešava leti. Naravno da hronični bolesnici koji imaju neku terapiju za povišen krvni pritisak moraju da je koriguju, jer na taj način smanjuju mogućnost da dođe do naglo nastalog pada pritiska. I upravo je to ono što izaziva kolaps na javnom mestu, kolaps na plaži. I ono što je takođe vrlo bitno naglasiti, mi ovde imamo jako puno ljudi na Adi i naravno da se svi oni kupaju i uživaju u vodi. Međutim, ne treba naglo uleteti u vodu, posebno ako ste proveli par sati na suncu, jer tu može da se desi neželjeni događaj, naglo skupljanje krvnih sudova, podiže krvni pritisak, može da isprovocira aritmiju, može da dovede čak i do zastoja srca. I to je jedan od mogućih uzroka utapanja, čak i onih koji znaju da plivaju. Znači, nemojte to zanemariti. Ne treba ovako lep dan i druženje u nekom prijatnom okruženju i u prirodi da se pretvori u neku agoniju. I ne treba mnogo angažovati moje kolege iz hitne pomoći koji najviše vole kad im je miran dan, kada nemaju intervencije. Naravno, i spasioci koji su na Adi uvek prisutni i koji omogućavaju da vaše druženje, vaš boravak na Adi bude
i lep i prijatan i bez nekih posledica. Da, ali spomenuli ste to širenje krvnih sudova pa da pada krvni pritisak i sve ostalo. Šta možemo da uradimo u tom trenutku ako primetimo da nam odjednom nije dobro ili da možda krećemo da padamo u nesvest, da ćemo da kolabiramo i tako mi prvo sami sebi kako sami da pomognemo i neko ako je, da, ako i neko pored nas. Mislim, da li je to uzeti neko voće, popiti vode, nešto slano, slatko? Pa, znači šta, ako govorimo o, recimo, trenutnom okruženju, znači ako vam se to desi na plaži, prva stvar koju treba da uradite, sklonite sa sunca. A ako se to dešava u zatvorenom prostoru, a vi recimo duže vreme stojite, vi treba sednete, još bolje da legnete i malo podignete noge. Na taj način sprečavate da taj nagli pad pritiska se nastavi i da izgubite svest. Mnogo je manje šansa da izgubite svest u ležećem položaju, može i to da se desi. Sledeće što treba uraditi je da se pokvasite ili ako je neko tu pored vas da vas poprska vodom, da vas pokvasi i kada malo dođete k sebi da uzmete par gutljaja vode. Ne preporučuje se slana voda, dovoljno popijete neku mineralnu vodu, ona u sebi ima dovoljnu količinu i ovih oligoelemenata i minerala i na taj način ćete da se oporavite. I ono što u svakom slučaju ne bi trebalo zloupotrebljavati, to je alkohol. Pokazalo se da alkohol koji takođe širi krvne sudove može loše da deluje u najvećem broju slučajeva i kod zdravih mladih osoba štetno deluje, tako da bi ga trebalo izbjegavati. Eventualno neko pivo, ali kad kažem neko pivo, to ne podrazumeva nekoliko flaša piva. Jedna flaša je sasvim dovoljna, ali nemojte dugo da budete na suncu. I samo još na kraju da savjeti. Kada mislimo da smo zdravi, trebalo bi odlaziti na redovne preglede i proveravati se i da probamo tako da budemo što više ovako u prirodi. Jeste. Naravno, sad jeste najtopliji deo dana, ali imamo gde da se sklonimo. Treba da se sklonite u hlad kada je najjače sunce. Međutim, ako mislimo da smo zdravi, to neko treba i da potvrdi. Dođite na preventivni pregled, ne traje dugo, nije nedostupan. Bolje da vam stručnjak kaže da ste zdravi nego da sami mislite pa da posle imate neke posledice. Da, hvala što ste danas bili ovde, izdvojili svoje vreme. Nadam se da ćete vi malo da uživate u Adi i da nećete imati puno posla u nekom narednom periodu, da ćemo malo više misliti o zdravlju, a sa tim u vezi